Američka kuhinja je izašla na zao glas kod mnogih gastronoma zbog toga što je poznata po lancima brze ishrane, a retko ko je zavirio malo dublje u Ameriku, u duboki jug, gde se sprema fantastična hrana zvana soul food. Moje ime je Ninoslav Rupić i kroz ovaj serijal voleo bih da vam malo otvorim oči za gastronomsko bogatstvo koje čini taj region. Jedno jelo koje svakako svedoči o nekadašnjim dometijama Britanske imperije je Country Captain. Ja posebno volim da ga spremam jer je takozvani, kako bi na jugu rekli, one pot wonder, jer je sve što je potrebno za njega jedna šerpa i dosta sastojaka koji redom ulaze na vatru. Počinjemo tako što solju i biberom ovlaš začinjavamo piletinu sa obe strane i malo prstima mazim meso kako bih zalepio začine za njega. Ponavljam postupak i sa druge strane. Ovdje imamo otprilike pola celog pileta, odabir bataka, krilca i fileta. Propržit ću meso sa obe strane da bude reš na 2 kašike putera i 2 kašike masti. Imam jedan tanjer spreman sa strane, da kada meso uhvati koricu, samo ga odložim na njega. Puter i mast su spremni čim počne da cvrči i menja boju. Vatra ne treba da bude prejaka, da ne bi naravno zagorelo, a ni preslaba da se ne bi ugasilo na ovom vetru. Meso dodajem hvataljkama jer mi trebaju čisti prsti za pravljenje mešavine začina i seckanje luka. Šerpa ne sme da bude pretrpana i ako ste izabrali više mesa nego što u nju može da stane, ono će sačekati neko drugo jelo da bude iskorišćeno. Dok se meso prži, iseckat ću jedan štap praziluka i sačuvati ga sa strane. Prepolovio sam je da ne budu celi kolutovi, jer posle to sve treba da se spoji u loncu i kuva zajedno, pa da ne zauzima previše mesta. Iseckat ću i celer, pošto imam vremena da sve lepo pripremim dok se meso oprži. Celer malo krupnije sečem nego luk. 3-4 štapa i ovaj ću na kraju uzduž. Pripremit ću i jednu od 2 paprike. Paprike seckam na kocke. Country Captain ili provincijski kapetan dobije ime po jednoj od legendi koja je vezana za samu introdukciju tog jela u Ameriku. A to je preko britanskih veza sa tadašnjom Indijom. Tadašnjom njenom kolonijom, tačnije, Indijom. Priča se da je jedan od kapetana jednog od brojnih britanskih brodova doneo specifičnu mešavinu začina, kari, koje je lokalno stanovništvo pomešalo sa dotadašnjim načinom pripreme piletine u jednom loncu i da je tako nastalo ovo jelo. Zato sam spomenuo na početku da ovo jelo svedoči o dometima Britanske imperije, jer ovdje imamo neverovatan spoj
daleke Indije i daleke Amerike u jednoj šerpi. Iseckao sam jednu halapenju papriku. Ako ne volite ljuto, iseckajte manje, iseckajte pola. Prilagodite svom ukusu. Proverit ću meso još jednom. Nema potrebe da zagori, niti da se preteruje sa zapržavanjem. Bitno je samo lepo koricu da uhvati i da se ovi parčići koji su malo deblji okrenu sa svih strana. I da tako lepo plivaju u loncu. Batak je također spreman. Nema potrebe da ga držim sa strane jer to bi mi oduzelo previše vremena. Posle će to sve lepo da se kuva i onako. Meso sam izvadio na tanjir i dodat ću još 2 kašike masti i 2 putera. Praziluk je iseckan i spreman je da ide u šerpu čim se masti i puter zagreju. Lepo ću ih rasporediti opet po ivici, jer hoću da luk malo potone, ne da bude previše reš, nego da bude mekan. Spomenuo sam Indiju kao potencijalno mesto odakle mešavina začina došla, jer se radi o jednoj kari mešavini, ali to su sve začini koji mogu da se nađu na jugu u izobilju. Uzet ću jednu drvenu kašiku da ovo lepo promešam i dok se luk krčka napravit ću tu mešavinu. Koristit ću po 2 kašičice slatke paprike, cimeta, timijana, kurkume i mlevenog đumbira. Ukoliko neki od tih sastojaka više volite, slobodno promenite. Mešavine začina su tu da se začini mešaju, ne da to bude previše striktno, tako da eksperimentišite sa svojim ukusima. Koristit ću i kardamom, malo ću da ga kvrcnem, da ne bude ovako u ovoj njegovoj tvrdoj ljusci. Luk je već počeo da hvata nijansu, tako da ću dodati povrće. Pa ću nastaviti sa mešavinom začina čim povrće malo promešam, da krene i ono da smekšava i da pušta sokove. Uticaj britanskih vojnih i trgovačkih puteva je ovde više nego očigledan. I priča glasi da je taj izvesni kapetan ušao kroz lučki grad, tačnije Savana u Džordžiji, i tamo lokalno stanovništvo pokazao mešavinu začina koju je našao. I oni su to iskoristili sa recepturom koju su tada imali. Dodajem po pola kašičice slačice, karanfilića, kajen paprike i timijan. Začin ću lepo da sjedinim i razbijem sve grudvice, zato što treba da ga dodam na ovo povrće koje će onako biti pomalo lepljivo i od masti i od sopstvenih sokova, a tako će ovaj kari da dobije neku lepu nijansu. Redovno mešam povrće, tako proveravam i njegovu teksturu. Vatru ću malo da pojačam i da ga posolim. Ovde trenutno nema ništa slano, a i sam kari je neslan, tako da je ovaj korak dosta važan. Pripremit ću i 2 čena belog luka za ubacivanje u šerpu. Zdrobit ću ih i sitno iseckati i propržiti svega 30 sekundi kad mu vreme dođe.
Dodavat ću malo po malo začina i rasporedit ću ga svuda po šerpi. Promešat ću i u toku dodavanja da se ne lepi i ne gori, ali potpuno ću da izjednačim tek kada dodam sve. Dobro promešajte, pogotovo po dnu, zato što je tu mast koja će da razbije grudvice i da spreči zagorevanje začina. Želimo da se oni najviše istope u masti i da lepo uđu u samo povrće. U 19. veku Country Captain se nije pojavljivao mnogo i nije bio preterano zastupljen i svoju pravu popularnost je doživeo tek sredinom 20. veka. Bio je omiljeno jelo Franklina Roosevelta dok je bio predsjednik, a on ga je naučio od generala Pattona. Country Captain je također bio jedno vreme u pakovanju gotove hrane za američku vojsku, tako da je zaista svoju najveću popularnost i doživeo sredinom 20. veka. Povrće je spremno, vreme je da dodam beli luk unutra, na svega 30 sekundi, da se lepo sjedini i pusti svoj ukus. To vreme ću iskoristiti da iseckam jedan paradajz na kocke. Ne moraju da budu nešto sitne. Na četvrtine pa na polovine. I nek se lepo rastapa unutra. Ovo jelo ni po čemu ne ukazuje na američko poreklo i na mešavinu naroda koji su se tu pojavili. I zaista je neintuitivno da spremate kari, piletinu, a da imate recept koji je poreklom sa Juga Amerike, ali u tome je i čar ovih recepata i upravo razlog zašto sam se odlučio da malo dublje istražim šta se tamo desilo. Makar u kulinarskom smislu. Smesa od povrća je spremna za šolju bujona i šolju paradajz soka. Posle kratkog mešanja, onda dodajem piletinu koja je čekala strpljivo na tanjiru. Krupnije delove piletine ću okrenuti na polovini kuvanja, tačnije sve što ne potone. Lepo ga uvaljajte između celera, luka i paprike. Tačno se vidi uticaj kreolske kuhinje i kreolskog pristupa toj bazi ukusa, koje se ogleda u takozvanom svetom trojstvu celera, paprike i luka. To je fraza koju je skovao jedan od čuvenih šefova 20. veka, Paul Prudhomme, i zaista istinito. Ovo sada krčka, pustit ću ga još malo nepoklopljeno, nekih 2 minuta. Nakon toga smanjujem vatru na srednje jaku, poklapam i proveravam s vremena na vreme da vatra ne bude prejaka, da ne ispari previše tečnosti previše brzo i da meso ostane nekuvano unutra. Tečnost se malo redukovala, piletina je okrenuta par puta i odlično skuvana. U završnim fazama pripremit ću malo
mladog luka za serviranje i žute papričice, možete i crvene, ali žuta je lepša radi kontrasta. Vatru gasim, prošlo je skoro 45 minuta. Za prvu porciju iskoristit ću ovaj divni batak. To je sada jako klizavo od svih začina, masti, putera i svega ostalog. Sipam i soka i povrća sa svih strana. Ako želite ovu smesu još malo da razredite, slobodno ulite još malo buljona, prokuvajte još jednom, kada grejete za sutra, pa ponovite postupak. Prokrčkajte još jednom, sa sve mesom neće ništa faliti. Čar ovakvih jela je što možete da čuvate sve zajedno u loncu, u frižideru. Malo zelenila, malo papričice, isto slobodno sa suvim grožđem, ko voli. Country Captain, kapetan iz provincije, mešavina Indije i Juga Amerike, je spreman.